Kad je on bio čitav? Glavni akter ove zajebancije. Ajde, Srbule. Srbule, dođi vam. Dođi da ti stavimo u ovom. Tu ću da te sahranim. Idi kurac, ti kad uđeš u taj kanal, samo ti glava viri. U stvari, samo kačket. Daj me gdje ono. I Srbule, Srbule. Kako vam ti zajebam? Ima ovi iz Gasparda da kaže nemoj ni da je vraćaš više. Srbule, može mi s ovim da sijemo, Srbule? Pa može, bre.